Znači, mi smo negde preko 2 km do sada vodovodnu mrežu u gradu zamenili. Ulica Carice Milice, Revolucionarni sindikat, Senjska, još mnogo toga što je rađeno i kažem preko 2 km mreže je već zamenjeno, sa ovim modu to će biti 3 km. Možda smo već zaboravili da smo radili sela i to negde oko 5 km će biti mreža u selima, pre svega Krupac, Trnjana, Jovanovac, Krupac, Veliko Selo. I kada sve to saberemo, mi ćemo na kraju imati preko 8 km zamenjene vodovodne mreže u ovoj godini. Moram to da istaknem zato što će to biti možda i rekord u onome što je vodovod do sad radio, uprkos tome što su enormno povećane cene materijala. Metar ove cevi ovde koje se ugrađuju preko 3000 dinara, samo jedan metar ove cevi, da ne govorimo o ostalim elementima koje se ugrađuju. Ali smo opet uspeli da skupimo snage, da propratimo sve ono što je direkcija, odnosno grad Pirot planirao za asfaltiranje, da poboljšamo vodosnabdevanje u selima, govorim pre svega za Krupac i za Selanu Kruzan Toku. Čini mi se da je to dosta uspešno funkcionisano. Vaše pitanje je šta dalje? Pa imamo još, čini mi se, manji deo građevinskih poslova, ali ima još dosta toga što treba da se uradi. Ostali su možda po jedan sokak u selu Bare Čifrik, Držina, Poljska Ržana, otprilike u dogovoru s direkcijom, ono što će oni asfaltirati, mi ćemo zameniti vodovodnu mrežu, tako da su ostali ti poslovi do kraja godine. Ono što nas čeka, što nisu naši radovi direktno, to je još jedna istražna bušotina u selu Jalbutina, tender je u toku i nadamo se da ćemo imati izvođača radova. I još jedna veoma važna stvar, što nisu radova, jeste projekat za kanalizaciju za sva sela na kružnom putu, govorim za Veliko Selo, Mali Veliki Jovanovac i Trnjanu. Znači, tu već imamo završen tender, imamo projektanta i nadam se da ćemo tamo krenuti svega snimanje terena i da pokušamo do kraja godine da gledamo i projektnu dokumentaciju. Sve je to praktično, evo, 1% se završava u ovoj godini, pripremamo praktično već za sledeću godinu šta ćemo raditi i to bi bilo otprilike neke aktivnosti koje sada planiramo, naravno uvek se pojavi nešto što je nekada na tom delu.